Klupe u centru grada postale su novo mesto okupljanja paraćinaca. Šaltersko usluživanje pića dalo je ideju našim sugrađanima da kafu umesto u bašti kafića popiju na klupici pored. Sunčani dani kao da su na kratko naveli građane da zaborave na nepovoljnu epidemijsku situaciju. Druženje u grupicama po dvoje ili troje, ali bez poštovanja mera fizičke distance i nošenja maski, govori koliko našim sugrađanima nedostaje ovakav vid druženja. Najviše mi nedostaje neka ovako kafana veća, da tu bude mnogo ljudi, da sedne nas 10-15 i onda onako da lumpajmo do zore. Nije bilo godinu dana, pa eto, ovo za kafić, ajde koliko toliko, ali to ovako malo neki masivnije druženje, to mi nedostaje najviše. Mislim da bi trebalo da se otvore kafići, da krene narod da radi, da mogu da izguraju sa porezom i sa svim računima ovo što je za poneti, kao šalterski. To je dobro, zato što ima dosta klupa, ima lepo vreme i sve ostalo. Pa sad smo izašli malo u šetnju, kao što vidite, pa tu pokeju i tako. Ko se kako snađe, evo i mi sad idemo upravo u tu neku varijantu, kad već nemamo gde da sednemo, šta drugo. Bolje i klupa nego ništa. Po meni ovo je sve besmisleno što ljudi zatvaraju, mislim. Nemoguće da u ovom objektu ima koronavirusa, a ovom do njega nema. Mislim, po meni je to vređanje inteligencije, ali opet, kako mora, tako je, šta da radimo. U razgovoru sa radnicima pojedinih kafića saznali smo da postoji velika potražnja kod građana za pićem koje mogu da ponesu, te je za ove ugostitelje i ovakav rad bolji od potpune obustave posla. Naši potrošači svi ovi poštuju mere, disciplinovani su, dođu, sačekaju kafu, spremimo im kafu, šalterski izdamo, uzmu svoju kafu ili idu šetaju ili sednu ovde na klupici, kao što vidite i sami, uživaju u ovom lepom suncu, lepom vremenu. Bilo je teško, mislim, navikli smo da radimo, nadamo se svi, čekamo svi željno da jave kad ćemo krenuti sa radom. Prema odluci kriznog štaba, tržni centri i ugostiteljski objekti do dalje gostaju zatvoreni za posetioce i goste. Završetak epidemije se još uvek ne nazire, te ćemo i ovo proleće, kao i leto, morati da prilagodimo svim merama koje su propisane kako bismo sačuvali svoje zdravlje.